naš dogovor je da ćemo zajednički raditi na tome da u budućnosti se ispune svi oni uslovi koji su potrebni kako bi ovaj univerzitet dobio akreditaciju, imajući u vidu da tamo studira više od 3000 studenata, da ti studenti su na neki način svoju budućnost opredelili time što su izabrali određeni univerzitet i da je obaveza svih nas i rektora i države da se dođe do tog rešenja koje će u skladu sa propisima Republike Srbije, u skladu sa standardima i kvalitetom, standardima kvaliteta koji je utvrđen i aktima akreditacione komisije, dakle u skladu sa svim tim da se dođe do toga da taj univerzitet dobije akreditaciju. Dakle, radit ćemo na tome zajednički, ja sam optimista, verujem da ćemo u nekom roku koji sigurno ne može biti vrlo kratak, ali koji će u dogledno vreme se ostvariti, dakle da ćemo doći do toga da ovaj univerzitet ostvari 9 akreditacionih programa i na osnovu toga dođe do akreditacije u celini.